Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip na Serbian Prepper kanalu. Danas govorimo o 5 jeftinih vojnih predmeta koje možete kupiti na vojnim otpadima, a da su vam korisni. Prvi predmet na listi jeste gas maska. Uz nju naravno ide filter. Možete kupiti dodatno nekoliko komada da imate u rezervi. Ovo nije originalna futrola, ali eto ja sam čisto stavio za lakši transport, pošto ima ove mol za kačenje. Sljedeći predmet jeste preklopni ašov. Dakle, veoma lak za korištenje. Odlična stvar da imate u prirodi za kopanje raznih rupa, ukoliko nešto konstruišete ili ukoliko vam je potrebno za kopanje toaleta. On ovako dolazi sa jednom futrolom. Nju možete nositi na kaišu. Ne preporučujem da uzimate neke kineske kopije i tako dalje, pošto uopšte nisu izdržljivi. Ja sam pre ovog imao par komada i pokajao sam se. Kada sam uložio malo više novca, dobio sam vrhunski kvalitet. Sljedeća stvar je možda najjeftinija stvar na našoj listi. Ovo je vojni pončo. Mislim da se radi o ponču vojske Bosne i Hercegovine. Njega sam platio nekih 6-7 eura, ali je odličan. Možete ga koristiti kao kabanicu ili kao zaklon. Naredni predmet jesu ove kamašne. Ovo su kamašne italijanske vojske i one su dosta jeftine, a mogu vam dosta dobro poslužiti ukoliko se krećete po snegu ili po kiši. Korisne su i za lov, za šta ih ja u principu i koristim. I posljednji predmet na listi jesu ove vojne kutije za municiju. One dolaze ovako u metalnim varijantama i u plastičnim varijantama koje su malo veće. Znači njih možete koristiti za raznorazne stvari, kao što možete vidjeti možete skladištiti opremu u njima, hranu, prvu pomoć. Ja čak imam jednu ovako plastičnu sa velikim kompletom prve pomoći koji imam u svom automobilu. Možda ću napraviti jedan separatni klip o tome. Hvala mnogo za gledanje, pozdrav!